Zdravljenica je jedna jako fina, kulturna devojka. Hvala. I žao mi je što je doživela, njen otac što je doživeo od Jelene onakve uvrede. Ono, mislim da jedna obrazovana i kulturna žena, kako se predstavlja, dama jedna, koja sere po dvorištu, po farmi i piša po dvorištu, po farmi, isto tako i u zadruzi, ona je došla večeras da drži predavanje svima vama u studiju. Rasplakat ćete me. Svaka čast, gospođo, apsolutno bih se složila sa vašim rečima. Jedan gospodin od 60 godina koji ne ume da odgovori jednoj dami od 38 godina. Stvarno, sa tolikim životnim iskustvom, sa ženom i za sebe, sa ćerkom od 24 godine, ne ume da odgovori meni. Pa stvarno, jadan čovek. Znaš šta, Jelena, da ti kažem nešto, nema jasnije osobe od tebe. Nije ti Boži Hristo se radi. Žive li vi, gospođo, 1000 godina? Da to nema nigde na svetu. Najbednija što postoji, slažem to ti. Slažem se, gospođo, krenite nekog, recite mu da ga volite, ako postoji takva osoba. Jel da? Pa tebe svi vole, Jelena, jer ne vidiš da te svi vole. Tako je, idemo po grunu u zadruzi. Pljuješ novinare, pljuješ sve živo i izigravaš damu. Eto, toliko ne, od mene. I moram da mjela, Anđela, drži se i odgovori Bikuli na svako njeno provociranje. I samo moram da vas pitam, gospođo, jeste li tu još? Jel gospođo još na vezi? Da li se čujemo još uvek ili... Ne, nažalost... Pravda, da. Evo, ovde samo da ja kažem na ono malo pre što je rekla gospođa da ima ko da je opipa. Ona da ima ko da je pipa, ona ne bi ni bila u zadruzi. Čak i čupa ostavio. Ona je, jedino je on i odgovarao. Mogu reći... Koliko samo da kažem i da ne znam da se ima neka slukavija osoba ili se javira od nje same. Zato ne bi trebalo da daje nikakve komentare za drugarima i tako nešto nekome mislim da upućuje. Tako, toliko samo ja vas pozdravljam. Ćao. Ej, samo da vas pitam, jeste tu još? Da.